Svi državnici Evrope, sve vlade, svi parlamenti, ustanove, nauke i kulture, svi mediji digli su glas protesta. Ugledni Le Monde piše, Vuk Drašković, vođa Srpskog pokreta obnove, glavne opozicione partije u Srbiji, prebijen je i bačen u tamnicu zbog toga što se usprotivio fašističkom teroru koji seju ljudi Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja. Le Figaro piše, Golijat nikada ne može da bude na miru. Čak i kada veruje da je sve stekao i kada se zove Slobodan Milošević, mora uvek da se čuva Davida. David udara samo u čelo i uvek se vraća. Često menja ime. Ponekad se zove Solženjicin ili pak Valensa. Ili pak Martin Luther King. Sada se zove Vuk Drašković. Ima bradu, a od kada ga je premlatila beogradska policija, ima i povrede po glavi. Čudna ličnost je taj čovek čije ime znači Vuk. Ne pripada našem vremenu, nije ni stvoren za nas. On je Srbin. To je reč koja danas loše zvuči. Reč koja izaziva nespokoj i miriše na smrt. Međutim, Vuk Drašković je ponosan na svoj narod i na njegovu istoriju. I na njegovu kulturu, čija je on jedna od zvezda.